Što se tiče obuka, danas nam je 13. dan obuke. Obuka teče po planu, vojnici su dosta stimulisani. Da je lako, nije lako, pripremamo se za najteže. Velike temperature. Vod kao vod, stimulisan, oficiri, podoficiri, sve ide po planu. I nadam se da ćemo srećni i zadovoljni otići, još srećni se vratiti iz Libana.